Da, mi ispričamo par istinitih priča. Evo, moj prijatelj... Evo nas ovdje i tute. Moj prijatelj, gospodin Zdravko Mamić. Moj brat Dino. Ispričao mi je jednu istinitu priču iz Njemačke. Kaže, sreo dva prosjaka s područja Balkana. Oni mu pričali priču, živa istina. Kaže, žalili mu se. Kaže, šta je bilo? Pa kaže, jebe, maj, kako ide posao? Pa kaže, dobro išao, znači, imao smo jednog švabu. Svake subote dođe, date nam po 50 eura. Ali, kaže, nakon 2-3 mjeseca, je bi ga došao, počeo davati po 5 eura. Kaže, šta je ovo, kaže, gospodine Kamiler, davali ste nam po 50, sad po 5 eura. Pa izvinjavam se, kaže, počeo sam, kaže, kuću graditi, pa... Nemam toliko para. Jel te stijet kaj majku tjedem, staši leđa, kuću praviš? Jebo ko se! Čuka stio mi leđa, kurce nisu mrdoli! Ajte u zdravlje, ljudi. Budite pozdravljeni, čao. Eventi, majku.